Rekonstrukcija kompleksa opšte bolnice u Čačku obuhvatiće građevinske radove na svim objektima u cilju poboljšanja energetske efikasnosti, ali i izgradnju kotlarnice na biomasu. Reč je o kompletnom spoljnom i unutrašnjem uređenju od krova do poda koje će se obavljati po fazama. Podrazumeva tri faze. Prva faza jeste energetska efikasnost svih objekata, druga faza je izrada kotlarnice na biomasu i treća faza je kompletno renoviranje svih objekata, da kažem, od plafona do podruma, što podrazumeva znači i sanaciju unutrašnjih svih prostora i nabavku opreme. Rekonstrukciju opšte bolnice finansiraće Kancelarija za javne ulaganja. Kolika će biti vrednost radova, znaće se nakon što se završi glavni projekat. Troškove izrade projektno-tehničke dokumentacije snosi lokalna samouprava, a grad Čačak je sredstva za tu namenu planirao u ovogodišnjem budžetu. 8 miliona budžetom grada Čačka je predviđeno za izradu glavnog projekta koji će obuhvatiti ovu rekonstrukciju i nadamo se da će glavni projekat za rekonstrukciju biti izrađen u toku 2019. godine i planiramo da sa Kancelarijom za javna ulaganja apliciramo i dobijemo sredstva kako bismo renovirali sve zgrade u okviru bolnice. Čačanskoj bolnici preko je potrebna magnetna rezonanca za koju je neophodno obezbediti oko 600.000 evra. Direktor bolnice nada se da bi već sledeće godine uz pomoć ministarstva, ali i privatnih donatora, i ovaj problem mogao biti rešen.